pošto sam poznao da stvarno volim da se šalim sa nekim, ja samo kažem, dobro, učešće na svetskom prvenstvu, utakmica, ulazku u 16 metara golova, recimo. A ja tako sam rekao. Bobola Sonovača, jedna utakmica, jedan ulazak u 16 metara, jedan gol, dosta. Jel ti Dudić u jednom od tih karantina u Salzburgu objasnio zašto je igrao odbojku? Nisam, ja ne volim da ljudima stavim na muku kada vidim koliko mu je teško. Nikad ga nisam ne pitao. Nikad ga nisam pitao. Par puta sam onako, ne kažem, hteo da li da mu kroz neku šalu pitam, ali onda sam shvatio da je njemu dovoljno teško jer da je on hoće da priča, pričao bi. Deki Stanković u ovoj našoj rubrici je rekao da su jedina dva fudbalera za koje je on trčao u karijeri, Saša Irić i Miloš Niković. Koliko god me ljudi uređili, nijedan nisam trčao, ali stvarno sad ne zato što sam ja čudo neko, ali više su ljudi trčali jer to je normalno jer je moja pozicija bila drugačija u odnosu na njih, tako da sam za mene bilo više igrača koji su trčali za mene nego što sam ja trčao za njih.